epizodi Dobrodošli u Ninja svet. Wow! Zlatna kugla! Znaš li šta to znači, mali? Osvojio si veliku nagradu, 2 besplatne ulaznice za najnoviji senzacionalni tematski park, Ninja svet. Skoro ga je časopis Ninja svet proglasio za broj 1 u zemlji. Wow! Metabi, na svaku kartu može da uđe po jedan medabot džabaka. A koga ćemo da povedemo, Iki? Zar moraš da pitaš? A? Odavno smišljam kako da pozovem Karen da izađemo. Ovo je savršena prilika. Jesi li siguran da je ovaj Ninja svet baš onakav kao što kažu? Ja samo znam da svi pričaju o njemu i ja ulazim besplatno. Daj da vidim. Erika! Zamisli ovo. Svaki ninja pod kapom nebeskom čeka da ga uhvati objektiv aparata prvoklasnog fotografa, to jest mene. Erika, probudi se. Odgodit ću neke obaveze. Ali ti ne ideš. Moj plan je sređen. Vidimo se tamo sutra ujutru. Ne, vraćaj se. Pa to je moja karta za sastanak sa Karen. O ne, zarobila se nas užasna čudovišta, samo vi, publika, možete da nas spasite ako pozovete ninja! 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 O, vi okrutna bića, oslobodite tu decu inače! Ko si ti da se usuđuješ da nama pretiš? Tvoja najstrašnija noćna mora, Ninja! Ninja specijalnost, Ninja mač. Uz pomoć njegovog bezobraznog pomoćnika Ignite-a. Ignite specijalnost, Ninja mač. Spremite se da vas ninjiciraju! A čitava vojska ninji ne bi nas pobedila, šanse imate nikakve! Daj, Iki, nagazi malo, inače ćemo propustiti ceo ninja show. Hvala narode, dođite nam opet! Show je već završen. Ortak, propustili smo ga. Za sve si ti kriv, Iki, spor si ko puž. Kako to možeš da kažeš? Pa ti si se uspavala. Trebalo je da zoveš da me probudiš. Nisam ti ja sekretarica. Moraš da naučiš da za sopstvene greške ne tražiš krivca u drugome, Iki. Tebi treba budilnik. Pa šta sad da radimo? Ne brini, Braz. Za par sati počinje drugi ninja show. Do tada možemo da obiđemo park. Zašto to odmah nije kazala, nego je prvo napravila scenu? Da. Ni blizu. Kladim se da ne možeš bliže. Vidi se koliko znaš. Treća sreća. Ja sam Iki, gospodar džungle. Pazi! Hvala na mekom prizemljenju. Hoćeš li malo šećerne pene? Hej, rekla sam malo. Vrati to. Sa zadovoljstvom. Izvoli. Uj! Vidi, ninja kuća zabave. Strava. Ovo i ninja show su najveće atrakcije ovog parka. Šta? Zatvoreno zbog renoviranja? Baš šteta. Prvo ninja show, a sad i ovo. Govoriš kao da sam ja za sve kriv. Jesi, ti si kriv, jer to su bile tvoje besplatne karte i jer si me ti pozvao. Sama si se pozvala. Evo lepog mesta da se odmorimo. Pino, možda su ono dvoje malo smirili. Pomeri se. Ti se pomeri. Ja sam prvi došao. Ja sam prva došla. Ne, nego ja. Ja sam. Nisi, Ja sam došla. Nisi, ja sam. Jesam. Nisi, ja sam. Jesam. Ja sam. U, čoveče. Žao mi je, Erika. Neki, meni je žao. Meni je bilo žao pre nego tebi. Ako si ti to prvi kazao, ne znači da se tako i desilo. Znači? Ne znači. Onda povlačim reč. Nije mi žao. Jeli, pa ni meni nije žao. Eto ti. Za sve si ti kriv. Ne, ti si kriva, ti si se uspavala. Ti si kriv. Ti. Lauro kušo. Ortak, šta on to radi tamo? Nemam pojma. Izgleda kao da meditira. Samo genije je to mogao da zaključi. Izludeću od tebe. Ti već jesi lud. Vidiš, tatovi?
Wow, strava. Imam te. Tičica. To ti neće poći za rukom. A? Šta to? Šta? Jel on to nama? Nisam sigurna. Wow. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Jimmy, jesi li video skoro ninja? Misliš, nema ih? Nisam ih videla od posljednje predstave. Neobično. Imamo još samo 3 minuta na početka predstave. Ako se ne pojave, morat ćemo da otkažemo. Biće gusto. Oh. Znači tu ste. Čoveče, što drugi put još malo ne zakasnite? Ajmo svi na mesta! Srećno, momci. U publici sigurno niko nije dovoljno hrabar da nam se pridruži na sceni, jel da? Ja sam hrabar. Ja sam stvarno hrabar. Morate mene da izaberete. Ajde, izaberite mene ovdje Kako da sad. se koncentrišem kad skačeš i dereš mi se na uvo? Misliš da se derem? Sad ćeš da čuješ šta je dranje. Smučilo mi se da te gledam sa tim aparatom, da znaš, smučilo mi se. Kako da napravim foto priču ako ne slikam? Jedna vez za tebe, dosadna si. I ti si. A šta to mi imamo ovde? Nemirni klinci koji su uvek Ukusni za grickanje. Što bučniji, to ukusniji! U pomoć! Neka nas neko spasi od ovih zastrašujućih Nema ništa zveri. strašnije od Molim vas, glumaca u gumenom spasite kostimu nas! čudovišta. Da. Toliko si želeo da budeš deo predstave. Evo nas sad. Ne bi škodilo da se opustimo, Iki. Svidelo bi ti se... Mi smo u show biznisu, dušo. O ne, ova grozna čudovišta su nas zarobila i samo vi, publika, možete da nas spasite kao ustanete sa svojih mesta, podignete ruku i dreknete kao poremećeni šimpanza za naše omiljene junake ninđe! Ninđe! Pomozite nam, ninđe! Ninđe! A nešto mi ovde smrdi. Spašeni smo! Ti nisi dorastao. Ej, nema improvizacija. Au, šta je ušlo u te ninđe? Nestali su, napravili su rupu u bini! Specijalni efekti deluju potpuno stvarno. Wow! Pokušajte da se držite scenarija, molim vas. Da, smirite se. Hemijsko čišćenje kostima je skupo. Hvala narode, bit ćemo ovdje čitave sedmice. Iki! Erika, Ovo će sigurno da smanji prodaju karata. Prestani da zvocaš i pomozi mi da dohvatim aparat. Dobrodošli u naš salon, reče Gumavo deci. Gumavoti. O ne! Samo nas pustite. Da, o čemu se ovdje radi? Radi se o tome da hoćemo da osvojimo Ninja Park i pretvorimo ga u novi štam Gumavota. Da, tako ćemo moći da preuzmemo kontrolu nad svim medabotima na svetu. Šalite se. Ne mislite valjda da će vam to uspeti? Šta mislite, zašto svi medaboti imaju besplatan ulaz? Ninja svet je veoma popularan. jel ti stvarno misliš da su Erika i Iki ovde? A moraju da budu, samo tu nismo gledali. Šta iza ovih vrata? Još jedna vrata. Ne otvaraj. Ma nemoj, to ćemo tek da vidimo. Šta? Wow! Za uspešnu prvu fazu naše misije. Živeli! Ej, ninđe, mislio sam da ste vi neki junaci, a ne sluge Gumabota. Čujete li me? Gubiš vreme. Zamenili smo njihove medalje našim. Sad su pod našom kontrolom. A za njima će skoro i svi medaboti. Haha. Vidjet ćemo. Još stepenica. Meni ovo izgleda vrlo poznato. Deja vu. Ne, čekaj, ovaj put piše guraj. Važi.
Spreman. Sad, dok su zauzeti. Metabi, Bras! Ej, Iki, šta ima, Uljezi. Znaju previše. Ne dajte mi da umaknu. Vidimo se, žurimo. Zaustavite ih. Pažnja svim zaposlenima. U štab bande gumavota izvršen je upad. Krivci moraju biti uhvaćeni po svaku cenu. Od toga zavisi cijela misija. Jesam li pomenuo nagradu? Ovo stepenište nema kraja. Samo ti trči! Haha! Stepenice moraju da budu problem. Ko bi rekao da su kuće zabave tako zabavne? ovo ne valja. Kao da izlaze iz zidova. Previše ih, Iki, šta sad? Vraćajte se. Gospodine, nemamo vizualni kontakt. Nalaze se u šašavom labirintu. Idu ka opsednutom ninja tavanu. Na znaku piše opsednuti tavan. Super, možemo da zamolimo ninja duhove za pomoć. Samo sam se šalio. To nisu duhovi, Iki, pogledaj. Jao, ništa ne vidim oči. Jao, vraćaj se vamo. Vraćaj se. Ne zaostaj! Jaj! Bras! Brzo na krov! Za malo! Nadam se da neće ovdje da nas traže. Ovde su, rekao sam vam. Briši! Dobro je što se ne plaši visine. Ne mnogo. Lepo ste nas izvrteli, ali sad više nemate gde da bežite. Jedini izlaz je nad ove. Ja se ne predajem bez borbe! Ni ja! Šta kažete da ovo rešimo borbom? Zašto da ne? Transportuj ninđe. Čuvam ti leđa. Ako nas hoćete, morat ćete da dođete po nas. Pa dobro, očarupajmo ove piliće! Onda je dogovoreno. Bez mene borba nije zvanična. Nije zvanična! Sad ste stvarno u nevolji, jer smo najbolji kad ne poštujemo pravila igre. Kad bi oni znali šta je za njih dobro, pretvorili bi se u prvo i nestali. Je li neko primetio ironiju? Bras, to je bila tehnika kamuflaže u list. Ortak, mora da mi se nešto zašakljuje jer se vidim samo mrlju. To je u stvari tehnika umnožavanja. Kakva sveznalica? Umnoži ovo! Bras, ne! Ode ona! O ne, Iki, uradi nešto! Sad je dosta, predajem se. A? Bras nije dovoljno snažan da bi se suprotstavila tako veštom protivniku. Ako sada odustanemo, ponovo ćemo biti zarobljeni. Ako ne odustanemo, te ninja će uništiti Bras. Biti zarobljen ili uništen, pitanje je sad. Ne kapiram, frajeru. Predajte se ili ćete biti uništeni. Sad mi je jasno. Ako sada izgubimo Erika, oni će preuzeti kontrolu nad svim medabotima u svetu. Znam. Šta? Šta to radiš? Ne brini, samo hoćemo da vidimo da li tvoj mali prijatelj ume da pliva. Pravilo je da ne smiješ da diraš medabota u toku borbe. Jesi li zaboravio da nema sudije? Nema pravila. To nije fair. Nema pravila, za takvu igru je potrebno dvoje da vidimo onda kako igrate. Osjećam povetarac. Pažljivo. Izgleda da smo jači protivnici nego što si očekivao. Vao, moj meda, čulo zvecka, Rokušo. Otkud se stvorio taj Rokušo i šta će on ovde? Zar je to sad važno i onako imamo puno ruke posla? Gnev je loš saveznik. Šta reče?
Da bi pobedio u ovoj borbi morat ćeš da obuzdaš svoj bes i da se osloniš na timski rad. Timski rad! Rekao je timski rad. Obraća se meni! Sposobnost timskog rada zbog ostvarivanja zajedničkog cilja je najmoćnija od svih oružja. Zvuči dovoljno blesavo da bi je moglo da upali. Erika! Ne brini, Erika, bit ću ja dobra. Onda dobro, na posao. To volim da čujem, ortak. Pokazat ćemo im. A jesu li se obe strane složile? Da! Važi, idemo u akciju. Sad kad sam se vratio opterećen da se ne bih okliznuo, proglašavam ovu borbu zvaničnim timskom borbom za koju važe sva pravila federacije. Medaborci spremni? Borba! Krenimo sa onim što pali. Pokušavaju s istim trikovima koje su već koristili. Nema problema, ovaj put smo spremni. Skeneri detektuju pokret, Metabi, iza tebe. Hvala na upozorenju, Bras. Aha! Nas nije lako prevariti drugi put. Prvo kaže Šiki laserska paljba. Ne! Ne! Nije loše, imamo još poneku kecu u rukavu. Opet isto. Sad bar znamo da im se suprostavimo. Spremna. Vatrena formacija, leđa u leđa. Na ovo si mislio. Nemoguće. Ako dovoljno često putaš, moraš nešto da pogodiš. Kome još treba ciljanje pored tolike vatrene moći? Ajde da završimo s ovim buja! Fino gađa. Ne, ne tehniku razmene. Ovo uopšte nije cool. Nema problema. Leva ruka funkcija otkazala, senzor vida 20%. Ovo vam neće proći nekažnjeno. Ne budi tako siguran. Šta su sad smislili? Ovo im je sigurno specijalnost. Ninja mač! Ne, valjda onaj ninja mač. Uvalili smo se preko glave. Metabi! Bras! Bras! Hoćeš tuču? Evo ti na! Metabi! O Bože! To Metabi! Bravo, Bras! Funkcije otkazale, pobedili su i Erika! Ne valja. Toliko o tom planu. Bolje da smanjimo gubitke. Vidjet ćemo se mi još. Prišimo! Nedostajat ćete mi, momci. Rokušo. Šta je to? Wow, ninja medalje. Otkud ti? Nije važno. Hvala na pomoći. Da, ta ninja predstava mi je stvarno važna. Bilo nam je zadovoljstvo. Možda se i mi jednom ponovo pojavimo Ej, u koga bi ja predstavi. glumio? Opal ti je fazon. Jao, zaboravila sam da slikam ninja u borbi. Čini mi se da smo tada imali pune ruke posla. Dobar reporter je spreman na sve. Za sve si ti kriv! Molim? Nisam. Iz početka. Neke stvari se nikad ne menjaju. Hoće li se Iki i Erika ikada slagati? Hoće li ekipa predstave ispuniti svoje snove u Hollywoodu? Saznate u sljedećoj epizodi Medabota. U današnjoj borbi Metabi i Bras povratili su ninja medalje i predali ih svojim vlasnicima. Novi Medaboti, nova snaga.